i testi ljudi našli su nakon 4. epizodu igrice Anfe Mario i ajmo da krenemo sa igricom. Mariova prva akcija. Ne, kako sam to. Nešto drugo baš igru, ne da sam to snimim. Da se vratimo nazad. Tako. Dobro, bilo malo idemo Mario. Ne. Mogu je zezati jako igrica. Velik broj ljudi je pljuje, ali pljuje u smislu da je ne voli, da je suprotno hvali. Ne. Checkpoint, pravo za mene. Idem, ne, kako sam. Pa, dobro ovdje. Evo checkpoint. Ja se mislim da sad uzem. Ne. Ona je. Jako zeznuo. No, sad sam došao. Što ste veseli? Ne. Ej. Bre. Opasna igrica, bre. Nema zeza. Ja. Učio već. Želite samo veliko kašenje malo klipove. Za popolju već malo više od nedelju dana, tako 9 dana. Ajde, šta se sam naredio ove rakije. Padove. Nisam mogao svesta. I ljudi, bre. Ljudi, idemo. A što ono zabralo? Nećeš tako? Ej, što me nervira. I to je to što se tiče ovog videa, lajkujte, subscribeujte, šerujte, komentirajte. Šansa da komentirajte. I ćao. Veliki pozdrav.